Pratite najnovije vesti televizije Metropolis. Veliki broj mušica uleće u poluotvorena usta ljudi koji spavaju u vozu. Železničko transportno preduzeće Beograd odlučilo je zato da pored svakog sedišta stavi maramu koju će potencijalni spavači moći da obmotaju oko glave, tako da im donja vilica bude bezbedno spojena sa gornjom. Svakako se pitate čemu ovolika predostrožnost. Pa šta ako se i proguta neka bubica, vrlo važno. Nije baš tako. Pogledajmo zajedno ove snimke. Oni možda nemaju mnogo veze sa mušicama i spavačima, ali sigurno će vas naterati da se zamislite kuda ide ovaj svet i kakvi smo to pobogu ljudi postali ako zbog komoditeta naše dremke u vozu lišavamo života stotine nedužnih sićušnih letećih bića. Jer kada jednom u nas uđe, insektu nema izlaza. Nazad kroz usta ne može, uho i nos su daleko, jedini otvor vodi ga pravo u toaletnu reku bez povratka. Društvo za zaštitu insekata u vozovima apeluje na sve putnike da se pridržavaju novih pravila o vezivanju zaštitne marame prilikom vožnje. Izgleda glupo, ali spašava živote. Pratili ste najnovije vesti televizije Metropolis, ostanite i dalje uz naš program.